Dobro bih šta za vas predstavlja Konjer i kako je sve počelo malo istorija od KMFK, kako je sve to nastalo. To je nastalo davnih, negde od 70 i neke, kad su ovi naši drugari stariji tu krenuli da igraju te turnire kao ekipa Konjenik. Ima tu ljudi koji su već mrtvi, Bog da im dušu prosti, koji su to i krenuli i započeli. Pa tako, to je jedna stara generacija Konjenika koja je igrala turnire u hali sporta, kad su turniri stvarno bili turniri gde je bilo preko 1000 i nešto ekipa u hali sportova. Došli su tad jedne godine do među četiri ekipe su ušli. To je ta generacija sa Smiljenićem, Mihajlo Švabom, Mihajlovićem, Rajkom Vitorovićem, Dule Petrić, Đokica Milenković, to su sve. E, onda je krenulo da se ta ekipa podmlađuje, tu smo ubacili, tu sam ja došao s njima kao mali, sam bio tu, sam se, kako bi ja rekao, ono, bio uz njih i učio malo i gledao, ono, i oni me vodili kao malo prvo, onako, ne kažem sam maskotu, ali onako, da idem s njima, ono, ja tako, tad sam ja zavolao mali fuli, zavolao Konjenik i sve, ono, ja tad je sve krenuo. I sad, dalje se zna. Pa smo tu kad je došlo, tad, malo je uvijek bilo, više je bilo da budu igrači iz kraja i sve ono, pa smo onda angažovali mlađe Bogicu Bulatovića, Slavišu Čulu, koji su posle toga igrali sa njima. E, onda dolazi smena generacija, gde dolaze Davidović Golman, Andrić Milan, pa tu su, mogu slobodno kažem, i Joksa, Miloš Joksić, tu je i Stefke, Stefani Slobodan, Taševski, Mirković, Gajić, to su sve naša deca odavde iz kraja. E, to je to. I onda smo posle toga kreće, nekih 80. godine smo registrovali klub i tako kreće to uzlaznom putanju. Ostalo istorija, da. Da, ostalo istorija, sve što se kaže, da. Točno. A koji je prvi trofej, da se vi sećate, da je Konjer? Pa prvi trofej, kad sam ja bio je tač 1991. godine, kad smo pobedili u finalu Jusu Bulića, pokojnog, i njegovu ekipu. Mi smo ceo taj turnir odigrali bez greške. Igrali su David je branio, igrao je Vignjević, igrao je Bata, igrao je Stevke, igrao je Andra, Knol. Knol je bio proglašen za najboljeg strelca. U finalu i pobedimo 2-0. Mislim, to je bilo jedno od, onako, stvarno, na otvorenom Tašmajdenu, predjedno 4000 ljudi je bio, finale se igrao. Miki Capello je ime koje je poznato, znači svakom koji je ikada pratio futsal. I dan danas taj entuzijazam kod vas ne opada, šta vas vodi dalje, kako motivišete vi sami sebe da bi dalje motivisali ekipu posle toliko iskustva i toliko... Pa ne znam, ja još malo tu... Pošto ja, ovo je za mene sve, ja sam, ovo je kao neko kaže hobi, neko kaže posao, ja kažem i hobi, posao i zadovoljstvo, najviše ovo zadovoljstvo, znači ja ovo smatram kao neko zadovoljstvo i neki izduvni ventil da se ja opuštam i sve ono, a i s druge strane volim taj mali futbol, to je futsal i ovo ono, i pronašao sam se u njemu i sve ono, i meni je drago da gledam utakmice i mlađih liga i sve ono, i da tražim klinca i sve ono. Ranije, na primjer, prije jedno 10-15 godina bio je turnir Čukarice, gde smo mi od 11-10 puta za redom osvajali. I Gazda Mihajlović je dao nagradu veliku da ko će da nas skine, ali nisu mogli da skinu. E, to je zanimljivo kako sam ja dobio nadimak. Capello, to je bilo, sećam se, prve godine na turniru, igrali smo protiv Stacije Jugoslavije u finalu, gde ja mislim da je bila podrška naših momaka od Konjenika, baš bar imeno stojih je bilo gore na Čukarici. I popalili su baklje, sve ono u krug, onako, sve obeležili teren, sve ono. I dobili smo reputaciju Jugoslavije u to vreme 1-0, gde je Struja Petrović dao gol. To pamti ko da je danas bilo. I tada je nastalo Miki Capello. Tako je nastalo Miki Capello i on i onda danas. Da. Igrači su u Konjerniku, uglavnom od osnivanja kluba, su igrali za prestiž, za slavu, nije tu nikad bila, nikad nisu bile financije primarni motiv, tako je slučaj i danas. Je li to nešto što naš klub čini jedinstvenim? Šta misli? Pa ja da kažem samo jednu stvar. Ovde u Konjerniku su se
dok sam ja uzao i kad i ranije nije bilo plaćanje igrača i sve ono, ali na primjer, bilo je u jednom periodu kad je Miša Protekta bio kao sponsor, on je plaćao igrače i mi smo dovodili igrače sa strane, strance i sve ono, i stvarno smo birali najbolje strance i kod nas su stvarno igrali najbolje strance, poput jednog Dake Bojanovića, Igora Četkovića iz Crne Gore, koji su tada u to vreme bili reprezentativci svoje, mislim, reprezentativci Srbije i Crne Gore, a posle toga i Crne Gore. Naprimer, reprezentativac Slovenije, Rok Gržeg, pa Slanen Radišković, pa naprimer, reprezentativci Bosne i Hercegovine, malo futbol, Alen Lalić i Mića Ramić. To su dva najjače igrača koja se ikad Bosna imala, ali mi smo i došli. Oni su, ali ovi koji su, to je bilo u tom periodu kad je Miša Protekta bio i sve, a ovo ostalo je sve iz ljubavi, iz nekog drugarstva, jer ovo stvarno klub gde svi dođu i zavole ga. Ja ne znam, ali ljudi ga stvarno zavole, da zbog mene, da zbog navijača, da zbog trećeg poluvremena, što se mi družimo i privatno i ovako, i ostali smo sa svima u kontaktu i sve ono, i ljudi kako god kažu, imam tu veliki broj prijatelja i drugova koji se redovno kažu što me nisi zvao, kaže kad smo pravili prosto, ja kažem izvini, zaboravim, nemoj da me zaboraviš, hoću i sve ono, ali eto, i ljudi hoće da dođu, da se vrate i da pomognu i sve ono. Da, jasno. Hoće, znači, jednostavno, neka ljubav je tu koja datira između nas koji smo tu u kraju i tih ljudi sa strane, jer se svi družimo, svi smo zajedno i zbog toga svi dolaze da igraju, malte ne, džabe, što bih rekao, bez nadoknade neki. Da se osvrnemo malo na aktualnu sezonu, prva polusezona iza nas, možemo da kažemo da je uspešno, delimo prvo mesto sa Paležom. Pa kakvi su vaši utisci u prvom delu sezone, kako je to sve prošlo, izgledalo po vama? Pa moji utisci, pa da vam kažem, pa i mogu s jedne strane da budem zadovoljan, s druge strane ne mogu da budem zadovoljan, što smo, na primjer, izgubili dobijenu utakmicu u Paležu. Ali mogu da budem zadovoljan s momcima, jer samo sa jednim treningom nedeljno mi smo napredovali dosta. To je ta ekipa koja je selektirana kad sam bio trener u Obiliću, kad je moj drug Dača zvao da dođe da mu pomognem, ja sam došao, doveo sam te momke sa fakulteta, pošto imam tu pola je sa pravnog, pola sa kređevine, ono, i onda smo ih sklopili, napravili, i onda su krenuli tako. Trenim, radimo, i ja očekujem da u drugom delu polusezone da eksplodiramo, da bude taj to i da se oni unaprede i usavrše i ono i da eksplodiraju i oni kao igrači, jer većina tih igrača koja je igrala ranije otišla je u veće klube, u više ranga. Stižu i pojačanja sad? Po stižu, sigurno mi smo radili na tome da dovedemo dva ili tri iskusnih igrača koji će da nam pomognu tu da se pasiramo u više ranga. To su Kovačević i Stanović. E sad za Manovanović ćemo da vidimo šta je o tom potom, da li hoće, neće, to je njegov. Možda tu iskrcim još neki igrač, ne znam, vidjet ćemo, sve zavisi od duge prelazne roka i čujem da neke ekipe hoće da otpuste neki igrače, pa ćemo da vidimo šta i kako. A da se malo osvrnemo i taj sistem takmičenja, na kraju sezone bi nas čekao baraž ako bi osvojili prvo mesto za drugu ligu, pa kako... Gledate? Pa ja sam već igrao taj baraž, to meni nije strano. Ne. Mi smo igrali baraž, ovo je sad neki drugi baraž, mi smo igrali baraž sa četiri ekipe da igra svatko sa svakim kružno. I tu smo bili drugi, prošli smo kao dve ekipe i do dalje, mi smo, Liman je bio prvi, mi smo bili drugi, pa smo prošli u prvu ligu. A sad je ovo neko drugačiji baraž gde ti sad čekaš ekipe iz druge lige koje će da ispadnu, malo te ne igraju s nama u dve dobijene utakmice. To je dobro za publiku, interesantno za igrače, za sve ono. Ali nadam se da će Savez da ima sluha i da malo to pojača i sve ono da podrži sve to, zato što su oni tražili taj barat, mi oni smanjuju ligu, ne smanjujemo mi klubu, nego oni kao institucija, Fudbalski savez Srbije. Jasno. Sad kad smo već kod Saveza, da se malo osvrnem i na financije, Konjarnik je uvek je bilo problema sa financijama, pa je zato bilo i uspona i padova kroz istoriju kluba. Kako preživeti danas? Pa nemoguće ovo je, ako nestane opština ili ako nestane neki veliki privatnik iza vas, ovo, od ovog nema ništa. A mi smo ove godine, smo se dobro organizovali smo turnir, od turnira smo ostavili neke pare da imamo za tekuću sezonu, urađene su sezonske karte i od tih para sve finansiramo. Imamo još neki dobri ljudi, dobre volje koji nam pomažu tako sa strane, malo uplaćajući neki dinar.
Ali prevashodno, mislim da smo ušli na budžet opštine, da treba sad opština nam pomogne i sve ono. Ona kaže da, mi kad smo bili na razgovoru u opštini, oni tvrde da oni samo sponzorišu klubove koji imaju mlađe kategorije i sve to. Sad vidjet ćemo šta i kako. To su neka pravila, da. To su neka pravila koja, ja na primjer, u drugim, to je samo u Beogradu, jer na primjer u drugim gradovima, na primjer u Nišu, a jedan kačak, to je Kovarska koji isto traje sigurno 10-15 godina, klub dobija od grada i džabe termine za trening, i halu džabe, i za utakmicu, i sve ono, i pride još dobijaju i pare. Znači, oni mogu slobodno, Gragujevac finansira ekonomac, Blace finansira Blace, sve gde god odeš, svi imaju nešto, samo mi u Beogradu nemamo ništa. A, u stvari, mi smo i dobili jedne prilike, smo igrali prvu ligu, kad je bio, moram pomenem u priliku Macu Kovačevića, koji je najviše uticao, bio reprezentativac dugo godina i selektor reprezentacije Srbije, on je bio gradski sekretar za sport i omladinu, i gde je nas ubacio kao futsal u tog gradu sporta da mi možemo da dobijemo neka sredstva od grada. I mi smo stvarno dobili, kako ko je igrao prvu ligu, mi smo igrali prvu ligu, imali smo nekih 200.000, ali to je samo čisto za treninge, ništa to nije. Ali ovako, nemoguće da neka da neki rukomet treća ili četvrta liga dobije pare od grada, da mi ne dobijemo. Ja mislim da će to sve da se reši kad futsal dođe da bude olimpijski sport, a to je, ja mislim, da godinu dve mora da postane. Vrlo blizu, da. To je vrlo blizu i onda se mi odvajamo, imamo svoju asocijaciju, svoje i onda je, to je top topo. Još jedna stvar koja Konjani čini jedinstvenim je da klub nikad nije bio deo nekog velikog sportskog društva, kroz cijelu istoriju smo imali verne navijače, tako je slučaj i danas, tribine su pune na svakoj utakmici. Koliko je to značajno za vas kao trenera, za igrače, za atmosferu cijelu, za igru samu, ta podrška verne navijače? Ja sam jedan od trenera koji voli da igra pred punom publikom i volim kad zvižde, kad vređe i ono, to nekako meni onda tu dođe da je sve, onda ja napalim, onda još više ja dam svega u to, unesem se u utakmicu i sve ono i prenesem moju tenziju na igrače ono, i onda oni eksplodiraju. To je prava stvar, da ti imaš publiku, da imaš ovo. Ništa ne znači da dođeš negde da ima dva čoveka, treći čoveka, to onda to nije futsal, nije to ništa. Znači ja to ne smatram tako, ali smatram na primjer da publika, naša publika, moje igrače sad u ovom delu nosi. I da nije bilo njih, mi ne bi imali ovakve rezultate. Moram da se zahvalim navijačima koji su na prvom mjestu. Jasno. I da se okrenemo sad na ovaj posljednji događaj koji je organizovan, to je humanitarna utakmica sa Banjicom koju smo odigrali u subotu i prikupljeno je 115.000 dinara, ako se ne varam, za GAK Narodni front. Odziv je bio solidan, kako ste zadovoljni odzivom, utakmicom, celim događajem? Pa dobro, mi smo otišli tamo da odigramo tu neku revijalnu utakmicu, zato humanitarna utakmica revijalnog karaktera. Ja sam bio zadovoljan igrom, ponašanjem moje ekipe. Što se tiče nas, sa Konjanike, mi smo naše odradili kako treba. Skupili smo pare zajedno sa kolegama sa Banjice. Mogli smo još više da skupimo, ali mislim da je zatajila publika, da je publika trebala da dođe u što većem broju, ne samo 500 ljudi, trebalo to da bude 2-3 hiljade ljudi da dođe da podrži taj ceo projekat što smo mi osmislili. Druga stvar, to je napravljen ugovor, ima crno na belo, znači pare nisu otišle, ne ide sa strane, nego direktno uplaćeno u GAK-u. Znači, ko ne veruje, može da dobije priznat, može da dobije ugovor, može da ide da pita ljude iz GAK-a. Jasno. I za kraj, Miki, samo poruku navijačima i svima koji prate naš klub za nastavak, za budućnost, za drugu deo sezone. Dobro, ja mogu ja još nešto, ja bih teo, samo da kažem. Ovo me mnogo tišti, ovo je, ja sam pravičan čovjek, ja volim pravdu, mene nepravda najviše pogađaju, zato nisam i uspeo negde, jer sam ja brzo opet, još sve na drugom, ja to kažem, mene šta me briga, ja to šta mislim, ja ću da im kažem, pa sad da li se to nekom sviđalo ili se ne sviđalo, ja sam takav kakav sam. Mene, na primjer, sad smo imali upisu tu za B licencu za trenere, a B licenca za trenere Fudbal Saveza Srbije, u UEFA-ina bela licenca je 120.000 dinara. Ja ne znam ko to može da isfinansira da plati. Mogu da ti daju i 100 rata, to je, jer te pare ti nigde ne možeš da naplatiš ovde kod nas. Koji klub ima pare da ti da platu, ozbiljnu platu, od na primjer,
40-50 hiljada da ti možeš u dva meseca da isplatiš to. To je, može dobiješ možda u Pazaru dole, ekonomac i ne znam, možda sad Niš, pošto se bore za opstanak, pa su morali i oni da dovedu trenera i da dignu to malo na najveći ovo ostalo. I nemoguće da nema, da Fudbalski savez Srbije nije i ta komisija Fudbalskog saveza Srbije nije kako bi rekao, nije se snašla da pozove ljude koji su ceo život u tome. Jer ja sam od početka tu. Znači, od kako je krenula liga, mi smo Konjanik, ja sam trener u Konjaniku koji se takmičio u celoj ligi. Znači, od 99. kad je od 98. pa 90. je bilo bombardovanje, mi smo se takmičili u ligama. Ne turnirski. Turi, pre toga smo igrali turnirski. Ali ovo su lige, zvanične lige sa Srbijom i Crnom Gorom. Jedini smo mi. Konjanik, jedini sam ja koji dalje finansiram i pomažem klub i sve dajem i još treba da dam pare za licencu. Niko se nije setio da kaže, dobro, dođete, izvolite. Fudbalski savez je trebao da izađe u susret da kaže, ima nas troje, četvoro koji smo zaslužni, koji treba da nam se daju te licence. Za džabe. Ja kažem, evo, ovim putem kažem za džabe. Ili nek nam smanji, nek bude neka pristojna cena da bi mogli da... Jer ja ako finansiram moj klub, treba još da finansiram i licencu. To nema, to je suludo. Znači, to je neki apel komisiji i Fudbalskom savezu koje je tamo na čelu, nek se oni pozabave tim. Znam da od ovog što ja pričam nema ništa, ali meni to bilo na srcu, ja sam to teo da kažem i to je, jer ja mogu samo ovako da kažem, ja sve što kažem u novinama, oni to neće da napišu, neće da objave, evo ovako na YouTube-u, pa neki izvolite narode pa gledajte. Reci mi ovo zadnje pitanje. Da, pa poruka za navijače i sve koji poruka za navijače i sve. Prvo bih pozvao sve privatnike. Sve dobre ljude, dobre volje. Jer ovo projekat stvarno vredan, Konjanik. Ovo nije, znači gde smo se svi organizovali, gde su i navijači se organizovali s jedne strane. Uprava mlada, perspektivna, žena, afirmacije, žena, da idemo dalje. Da dođu ljudi dobre volje koji hoće da vam pomognu. Slobodno dođite. Pomozite vam, vratit ćemo se. Navijačima, verujem, slavit ćemo na kraju sezone ulazak u viši rang. Ali ovde se nećemo zadržati, idemo dalje. Znači, mislim da ćemo, ako prođemo odigrati jednu sezonu u drugoj ligi, napadati prvu ligu i da se takmičimo sa ekonomcem i sve ono, da vidimo gde smo i šta smo. Mi smo sa ekonomcem zakazali jednu prijateljsku utakmicu, ja mislim da će ona biti odigrana 26. januara sledeće godine u Šumici. Doći će ekonomac sa Brazilcima i sve da igraju s nama. Poziv za navijače još jedan. Poziv za navijače da dođu što većom broju i sve.